sledeći odred u osvajanju visina. Mi nemamo ništa osim lakih krila. I samo ako želiš možeš dobiti krila i ti. Samo ako želiš možeš poletjeti. Dečki, kaj bi rekli Švičaku? Mi smo ljudi sa ceste i nemamo krila. Mi nemamo ništa osim svojih sudbi. Samo ako želiš možeš dobiti krila i ti. Samo ako želiš. Nebo je plakalo. Molili neju. Ja sam ih samo mirno promatrao. Više nisam A znaš da je zdravetu taj šaraf, pa se vozi zdravetu. To je isti taj šaraf, to je isti motor. oblaci su molili neju. Ajde, idemo. Polako. Ja sam ih samo mirno promatrao. Vidiš kadra. Više nisam imao Samo brutalne vozači. Odljena banda. To je meni amper vodke sad siseli. Jer ja to smatam. Duka se mora... Ti stavljaš ovaj cigaretu na ovu, ne priđu. A gdje si? A jebite se, Boko, sjebo. Vi se nazivate bajkeri, a? Vi ste kuranci. A kud bi za nami išli ti? A? Nema šanse. Da bi se jedan vrnul, ja jedem Bogu maternoj vodi, ništa, ko vas jebe. A Boko se slobodi. Znaš kako je cipelu s menjačom zdjela? Daj to pogled. Ja sam bili u Sošica. Ja i Štefe. S čim Štefan? Z motora, evo što ću. Od Kostanjica Sošice. A Boko sjeba. Jeste mi da govori? Bilo je zov. Molim.